Grupa THCF nedavno je objavila pesmu Mama, kidem dalje, koja je naišla na sjajne reakcije kod publike. A evo kakvi su njihovi utisci i šta će dalje predstaviti publici. Iskreno prezadovoljni smo, super, da. Zato što je ovo samo prvi korak u celom ono što želimo da postignemo. Pesma je u trendingu u celom regionu i ne samo to, nego onako lepo je prihvaćena, lepo se sluša, lagana je i naša želja je bila da krenemo s jednom laganom pesmom. Tako a sa što je. Se tiče ove druge pesme, ona je dosta tvrđa i diametralno suprotna od toga. Tema je mnogo mračnija, onako strepčuga je, tako da mislim da će sada ovo biti još jedan šok. Pa da, mi ćemo malo sada da iznenadimo našu publiku i novu i staru sa nekim pesmama koje ne očekuju baš od nas, pošto smo mi kao uplovili u te komercijalne vode, ali se vraćamo sad sebi pa će malo da imaju i prilike da čuju nešto drugačije. A onako na nivou. Publika koja dolazi na koncert na Tašmajdanu imaće vremena da nauči pesme i sa novog albuma, jer će sve numere izaći do 4. aprila. A kako će izabrati one koje će izvoditi na Tašu? Pa album izlazi 4. aprila, a koncert je 16. juna, tako da svakako će ljudi već imati ono dva meseca dobra da poslušaju taj album i koje pesme se budu izvodile i što se kaže izdvojile, one će definitivno i biti izvedene na koncert. Nećemo vratno svih 20, možda je previše, ali sigurno šta tako se je. Bude izdvojilo, to ćemo sigurno da pokušali smo da saznamo koje numere će se izvoditi na koncertu, ali ova dva sjajna momka ipak nisu želeli previše da nam otkriju. Za sad. Biće sve. Ne možemo sad sve da ti otkriju. Za ovih 20 godina sve, od Za ulicu Ortake do ovih poslednjih stvari, bit će baš svega. Spremamo detaljno taj koncert, to je ipak kruna naše karijere, to je ono što se kaže, posle 20 godina da obeležimo jednim velikim koncertom, mislim da smo Borko zaslužili to i spremni smo maksimalno, utegnuti smo. A evo kao što vidiš, ono, družimo se s tobom na svaki nedelju i po dana, tako da vidiš da smo ozbiljno upalili turbo motore i da radimo baš jako. Da. A evo dokle je stiglo sa pripremama za koncert. Mi smo još počeli sa probama generalnim, što se tiče koncerta, to ćemo vrlo brzo krenuti. Trenutno se bavimo sad promocijom albuma i bavimo se ovim spotovima, da što, pošto nam je album najbliži, da što bolje se zove taj album ispromoviše, ali naravno krenut će i probe. Ali mislim da smo mi uvežbani u smislu i radimo svaki vikend, tako da mi nemamo na playback, tim, da nemamo puno problema s tim, baš se kaže uvežbani smo. A koji korak sledi nakon što održe koncert na Tašu? Naredni korak posle toga je definitivno nastavak promocije ovog albuma. Znači, penzionisanje! Šaj se, nikada! Definitivno koncertna promocija svega toga, u smislu sigurno ćemo posle toga raditi još neke koncerte po većim gradovima, definitivno ćemo opet ući u studio da nastavimo sa radom na nekim pesmama, tako da uopšte nešto sada nismo u fazonu nešto kao pre i posle, nego samo da nastavimo jedan kvalitetan kontinuitet. Nije ono naš jadno, ona jadna fora kao opraštamo se, kao nećemo više da radimo, pa kao oprašteni koncert, to ne, rokamo i dalje. Dokle god imamo inspiracije, rokaćemo. Imamo još dosta toga da kažem. Ovaj album će to pokazati, tako da Mama kidam dalje je samo jedan segment u svemu tome. Jedva čekam da ljudi vide celu tu sliku šta mi želimo da postignemo i pokažemo, tako da tek smo počeli i još ćemo se družiti, vidjet ćemo se.